Те брои два. Значи, Facebook и хакерисање на Facebook-у. Значи, на YouTube имате лекции два клика хакеришите Facebook-у пасворд. На Twitter-у ми јавно објави женске занерике, ја ќе да ти хакуем налог. Сваки 5 дана ми хакуем налог, менја ми пасворде. А то нормално. Ја рапортирам таму, праве се бласе. Праве се, па неће змија да вади очи американци, штити свог граѓана. Значи, ово је лекција број 2. Znači, nemojte biti na netu ničiji sponzori, subscriberi. Znači, kliknete na Facebookov profil Hov. Idemo, Hov. Smo razumeli, ponovo, kao male deci. Pošto ja vidim vid puni penseraja, samo skuplji mogun je skuplja kola. A nema veze što je unutra pola litre goriva, pola gasolata koji ispari i ne vredi ništa. Dajete euro i po za pola litre goriva, to je nenormalno, ljudi. Bolje kola lepo prodajte, pa polako, neka oni sami sebi prodaju pola litre goriva za euro i pol. Znači, kliknemo na subscribere. Šta znači subscriberi? Znači da ste nečiji sponzori, pratite nekog, follow. Čim follow na Twitteru, nekog jednog dana ćete ga plaćati. Može vam da odredi cenu tapala zaklene kuću. I šta ćete onda? Pomeđi ćete da žalite. Kliknete na ove subscribere. I šta vidite? Otkrivamo čime se bavi ova osoba koja... Čime se ona bavi? Šta kaže? Neka firma Seppestengeri. Pitaj Boga. Da, to je mesto Seppestengeri, ali da vidimo čime se bavi. Nije napisala čime se bavi. Znači, pitaj Boga, muško, žensko, uglavnom, kliknete na subscribe. Spybot Search and Destroy stroj mora da radi da bi zamrzao ruke hakerima. Spybot Search and Destroy skinite, uplodujte i uvek da vam radi kada vas hakeri hakuju. Unsubscribe levim klikom miša. I vi više niste njen sponsor. Ničiji sponsor, nemojte biti on. Nemojte biti budaletine. Oni treba vas da sponsoriš, oni dolaze sa zapada. A mi smo 187. zemlja po razvoju. Znači, home, idemo. Home, subscriber. Vidite ove dole. Oni vas prate. Ti koji vas prate, vi možete da njima odlučujete koliko će šta koštati. Znači, pustite nek vas prate, a nemojte dozvoliti da vi pratite nikoga. Ako nije povoljan. A pitaj Boga kada on može da mu šušne i da odredi cenu praćenja koju ćete vi skupo platiti. Znači, kliknete na te ljude koji su se nametnuli i hakovali vam profil na Facebooku. A ako ništa tu ne nađete, onda odete ovde gore kod subscribe-a. Ovo što ne da vam da dodate ko prijatelja. Šta će vam prijatelj pre majmun idiot koji hoće da on na zapadu živi sa platom od 3000 eura, a vi sa 20 eura socijalnom pomoći ili platom 150 eura prosječnom u Srbiji da vi njega spozorišete. On je normal. On je gomile zemalja takvih napao da ostali tehnološki koji niko neće to da objasni. Znači, uvek idemo na home. Pošto mene sada neko hako na samom Facebooku ne odgovara mi da ja ubrzano obrišem sve te subscribere. Bilo ih je 30 kod moje drugarice. Na mom profilu je bilo 97. Sam Facebook je uvideo pa je zadnji 25 obrisu. Bilo ga je sramota. Znači sam Facebook je fake sajt. Šta znači fake? Znači ne pravilo sajt kriminala. Sad radite, zaradite 50.000 eura. Dobit ćete 20. To neće kada 30 se izgubilo neko vas ih hako. To vam je svaki sajt američki i zapadni. Znači ništa, nijedan ni boj. I muslimanski su isti. Svi su bogataši isti. Nijedan ne misli na sirotinju. Ne misli na sirotinju, ne bi uništio ozon i ne bi vozio kola na gorivo koje uništa ozon. Već misli samo na sebe. Evo, kad piše subscribe, znači vi veze nemate s ovom osobom. Niste dobili za prijatelje, niste sponzori, subscribe znači sponzor. Znači, nemojte ovo klikati, nemojte trčati za lepim sličicama, lepim likovima. To će vas odvesti u dužničko ropstvo. Slušajte me dobro, sam vam vičan, ni malo nisam naivan. Verujte mi, pre 10 godina sam kodove skidao za muziku od šala i pravio na sajtu na kod dečje igračke i uplodovo. Sada Google Plus je uveo da ne možeš na blog da staviš nikakvu muziku, ne li njima da 3 mesečne rate plaćaš. Imaš se na onih 35 eura, imaš se na onih 50 eura, imaš se na onih 15 eura ili 5 eura, bla, bla, brz. Uglavnom da im plaćaš kod da bi ti muzika svirala. Ja vas savjetujem, platite blog, uplodujte
sa YouTube-a zavaljen u muziku što dužu koja vam odgovara, koja smiruje i neka vam ta bude na blogu. Jer ko za muziku ćete morat plaćati? Bolje ovako dok je još jeftino, znači kad pravite blog, uplodite u blog, u Hotmail, ubacite, mislim kad već pravite redosledno blog, na Google Plusu, ubacite zaglavljen YouTube spot koji dugačno straje neku meditacijnu muziku, zavisi šta volite. Znači šta se bavi ova lekcija? Ova lekcija se bavi ne budite majmuni bogatijim od sebe. Neki bogatiji od vas budu vaši sponzori, a ne vi njihovi. Jer njima nikad kraja toj megalomaniji za parama. Znači, uništavamo na profilu moje drugarice, idemo na home, uništavamo subscribere. Oni su se sami hakerski nametnuli ili ih je sam Facebook, neko ko radi u Facebooku, pomogao. 600 puta se meni desi na Facebooku, nađe se neki Hrvoje ili neki pite Boga koji se uživeo u ulogu rata, ostalo mu još u glavi. I onda, brate, urniše me, ja to samo ugasim i odem radim nešto drugo. Znači, nemojte se s budalama nastaviti. Znate ono narodno, pametni popušta. Pogledajte koliko još ima subscribera. Onda, list 7. Znači, jednostavno, Facebook neće da me pomune kao kad sam brisao svoj nalog. Subscriberi, znači, vidite ovo, subscriber. Znači, ja kao sponzoriš ovog idiota, kretena koji nosi naočno 2000 eura. Pa ja 2000 eura, zadnji put nisam vidio 5 godina, skupio sam za auto, 7 godina nisam išao na more da bi kupio auto. To kupio neku kršinu koja u Italiji košta 200 eura. Staro 12 godina. Strašno. Evo ne pričam. Pogledajte, Kairo, Egipt. Šta traži Kairo, Egipt? Kak mal muškarac? S čime se on bavi? Niki je ovo napis. To je hacker bre neki. Neko vam napravi po 500 naloga. 500 naloga. Jedan klik je jedan dinar, da znate. Samo vi klikite po tuđim sajtovima. Dajete im po jedan dinar, jedan euro. Zavisi kako koji sajt pogodi. Pogledajte, kad piše subscribe, znači on bez, sa mnom nema, ja sam njega samo razlinkao, ja sad vršim čišćenje virusa, to je čišćenje pantličara na nalogu na sajtu Facebook. Pokazao sam na sajtu virtualnog sveta Second Life-a šta znači prodaja na pijaci virtualnih stvari. Nema pravila, ko je bogat postavi da voda znači zamak, znači on postavlja pravila. Postavit će štiklu tamo gdje se traže kajševi. Postavit će gaće tamo gdje se traže šubare. Mislim, totalno jedan svet prolupalitisa, nervozatitisa i bolesnih ljudi koji su svi navučeni po 7-8 dana, ne spavaju, sede i pilje u virtualne lutkice, nisu igrali kad su bili mali. Znači, sada idemo na home, kako smo i rekli, tako? Prvo home. Home nam znači da otkrijemo gdje su subscriberi. Evo ih, vidite. Interes. To je interes. Znači, a, već se nešto radi u interesu. Znači, oni imaju interes, a vidi mangupa. 6 komada budala hoće da ja i moja drugarica njih sponzorišemo. Pa neće moći. Viti Rosini. Pa to nije videlo ženske, bre. Stavilo žensku lutkicu, bre. Pa da nema veze sa ženom, da ne, ne kaže, neće da psujem. Meri je tu i čak je udata i da ja ne budem sponzor. Pa ja nemam para, bre. Poput da platim svadbu, a ne da Bog da je ovo ovako hakerica nije izašlo na nas. Poput, to je bezobrazno. I vidite, kada vam spaj blok i srčim ili strojem ne radi, onda vam se ovo ne pali samo da uskroz kraj višete nju. Lepo odete dole na tazbar, vidite šta se desilo sa spaj botom. Vidite, spaj bot nije radio, ali je ozelenio i čvrstio je ove viruse koje nam je Telkom Srbije i ADSL brze veze dao. Za 35 eura mjesečno, 6 megabajta u sekundi, a u Americi brzina 178 uplos 146 megabajta u sekundi za 20 dolara. E sad vidite kako američka 300 kila osoba može živi i srpska 56 kila osoba koja jedva ima za hranu, jedan hlab jede 5 dana. E toliko o srpskom narodu. I šta su nam dobro doneli ovi političari koji se trkaju za vlast i 500.000 dinara platu. Pogledajte. Tisnete ovo, on krene opet da skenira i kad se pokrene da skenira, vidite što se dešava. Opa, pali sam skroz kraj. Znači, mi smo ovima zamrzili ruke hakeru i ovu smo osobu otkačili. Vidite, otkačila se, op, sad se pobelilo i sad će ona biti u prošlosti. Sada ta osoba više nije, nismo mi njeni sponzori. Nikada, niti nam treba u životu, opet idemo na home.
Ostalo nam je još 5 osoba da skinemo i nikog nemojte u životu spozoriti.